svojim gradonačelniče, meni je drago da posle izvesnog vremena ponovo možemo da razgovaramo. Nadam se da je zajednički cilj da ono o čemu ćemo razgovarati čuju naši sugrađani, u vašu korist naravno, u njihovu korist i u našu, s obzirom da smo mediji koji pokušava da prati sve aktivnosti u gradu, a samim tim i naravno aktivnosti vašeg kabineta. Ja sam pripremao, malo sam vremena imao, juče fudbal Radnički, pa derbi, tako sam jutro s rano ustao. I moja ideja je, ova tema će imati 6P. Pare, projekti, privreda, pitanje, portal, pandemija i politika. Dobro. Da. Vi čitate, Friedrich Nietzsche je, ima jednu misao koja je veoma interesantna i ja u njoj tražim vezu između vas i mene. A to je ono što me ne ubi, to me ojača. Kako vi to komentarišete? Komentarišem Nietzschea, pa mislim da nema potrebe. Ne Nietzschea, nemamo vremena za njega. Poučno je misao, za svakog od nas. Dobro, očekivao se malo tajnije. Prva tema su pare. Dakle, krenula je godina. S tim da vas samo, da pokušamo da 20 minuta bude jedna, a 20 druga, da u nekih sati 10 minuta završimo, jer imate posle toga druge aktivnosti. To zavisi od vas nešto, ajde, izvolite. Može? Može, naravno. Da. Dakle, najpre, sve je nekako u parama. Suština svega je da se obezbede sredstva kako bi se živelo. Tako i u porodici, tako i u firmama, tako je naravno i na nivou grada. Vi i ja smo konstatovali u nekoliko navrata da je to jedna velika fabrika koja radi. Fabrika je počela dobro, da tako kažem, prva dva meseca, pa je onda došla ova pošast i mnogo toga se promenilo. Da li hoćete da uporedite ili da najpre kažemo kako su krenule ta dva prva meseca kroz neke financije? Dakle, kako smo poslovali? Pa mi smo budžet usvojili na realnim osnovama, što nam je izuzetno bilo bitno i pokazalo se kao veoma značajno i u ovoj pandemiji. Zato što evo, već na polovini juna možemo da kažemo da nam se budžet ostvaruje nešto malo ispod idealnog. Dakle, to je u ovim uslovima više nego dobar rezultat. Nekih 4% manje od idealnog, ja se nadam da ćemo to tokom druge polovine godine nadoknaditi, jer će 2021. godina biti mnogo bolja, jer su mnoge neke i poreske obaveze i porezna zarada, pre svega malih i srednjih preduzeća, odloženi. Mi smo naše ugostitelje, zakupce, one koji su plaćali nadoknadu za letnje bašte oslobodili tokom rada pandemije plus maj i jun mesec. Porez na imovinu se dobro ostvaruje, porez na zarade se dobro ostvaruje, što je veoma bitno. Porez na, odnosno nadoknada za gradsko građevinsko zemljište i doprinose za gradsko građevinsko zemljište se slabije ostvaruju, to znači da su ljudi ono što su planirali i što su radili prošle godine trenutno zastali, možda će u drugoj polovini godine to biti bolje. Treba da organizujemo neke licitacije za prodaju zemljišta za koje smo mislili da ćemo da ih prodamo i tu je neki manje ostvarenje prihoda, ali kada sve saberemo, prihodi su se dobro ostvarili, naravno mi smo vodili računa i o rashodima, neke javne nabavke čim je počela pandemija su zaustavljene, neke su odložene, neki rashodi će verovatno biti odloženi za narednu godinu, neke javne nabavke su sprovedene, neke su u toku, dakle, trudimo se da funkcionišemo potpuno normalno i naravno da imamo investicija. Ja se nadam da će 2020. godina ipak biti godina koju nećemo propustiti i što se tiče investicija. Navikli smo u ovom periodu da se mnogo više radi, ali kažem, baš kad je trebalo da se raspišu javne nabavke za građevinske radove, došla je pandemija i mi smo jednostavno zastali da vidimo šta će biti sa budžetom, šta će biti sa tim radovima, sad se polako život normalizuje. Negde oko 1.700.000, to je neka cifra koja se, da tako kažem, kreće poslednjih godina. Da li očekujete da izađete na tu zelenu granu ili s obzirom na ova 2-3 meseca? Mi nemamo problema sa likvidnošću. Mi danas na računu imamo negde oko 330 miliona dinara. Dakle, nikakvih problema sa likvidnošću nemamo. Sve što stvorimo obaveze, sve ih platimo na vreme. Vodimo račun o tome da ne stvaramo obaveze, a da ne možemo da ih platimo, zato smo neke javne nabavke zaustavili. Očekujemo da takođe neka ministarstva i Kancelarija za javno ulaganje sa kojima smo razgovarali da radimo neke zajedničke projekte
odmrznu svoje fondove, da tako kažem. Naprimjer, Kancelarija za javno ulaganje je zaustavila trenutno, a tamo smo bili spremili javnu nabavku za tri velika projekta, to je za izgradnju fiskulturne sale u školi Mladost, za rekonstrukciju bolnice, za rekonstrukciju gimnazije. To su ozbiljni projekti, prvi je milion, drugi je tri, treći je 2 miliona evra, dakle preko 6 miliona evra je trenutno na čekanju. Ministarstvo... To je izvjesno, izvinite, vi ste u jednom trenutku rekli bit će, pa su onda dobili ste informaciju da se to... Ja se nadam da će to biti. Sad, dok ne dobijem potvrdu, ne mogu da kažem da je izvjesno. Sve smo uradili do raspisivanja javnih nabavki. Mi možemo sutra da raspišemo javne nabavke, samo da nam Kancelarija za javno ulaganje da zeleno svetlo. Takođe sa Ministarstvom kulture treba da uložimo negde oko 150 miliona dinara, znači preko 1 milion evra za rekonstrukciju Doma vojske. To takođe je u budžetu Vlade Republike Srbije, nadam se da će to biti ok, ali kažem sve je privremeno zaustavilo 2-3 meseca, nešto što niko nije očekivao. Kakva je situacija što se transfera tiče? Transfer idu normalno. Transfer idu normalno. Da li je nešto smanjeno odnosno na prošlu godinu? Isti su, već nekoliko godina su isti transferi od Republike prema gradu Pirotu, negde oko 330 miliona dinara, to je negde 15% učešća u ukupnom prihodu budžeta grada. To nije tako značajno, to je mnogo značajnije za manje gradove, mi imamo velike poreske prihode od poreza na zarade, pre svega 45% od budžeta grada prihoda su porezi na zarade. Dakle, od rada privrede pre svega, zavisi kako će se puniti budžet i da li će imati novac za sve što smo planirali. E, to mi je bilo pitanje, već ste odgovorili, kad su pitanje ta sredstva koja dolaze iz budžeta, od zarada i tako dalje, gde smo tu, što s tog dela tiče? To se puni na gotovo idealnom nivou, da. Što je veoma značajno, znači da privreda se vratila normalnim aktivnostima i da su mnogi i u periodu kada se nije radilo, da tako kažem, kada je bila epidemija, isplaćivali zarade. Dakle, 820 miliona dinara od 1.764 ukupno je porez na zarade prihod, to je negde 45%. Porez na imovinu je negde oko 18%, možda nešto manje. I transferi su negde oko 15%. Dakle, ako to saberete, negde oko 75% i više daje prihod ove tri glavne godine. Jeste procenti fiksirani ili zavisi od grada do grada kako procenjujete? Pa naravno da nisu. Tamo gde je privreda slaba, mnogo veće učešće u budžetu je od transfera. I da li mislite da su visoki ili ne u odnosu na stanje u kojem smo? U smislu 18% da mnogo za... Vidite, 45% od poreza na zarade je izuzetno dobar udeo poreza na zarade u ukupnom budžetima grada. Naprimer, neki gradovi poput Dimitrovgrad drži od granice. Njihovo učešće od poreza na zarade je vrlo nisko. Da ne pričamo o nekim drugim kao što je Bela Palanka, ali neki kao što je Pirot, gde je privreda jaka kao što je, na primjer, Loznica, imaju velike učešće od poreza na zarade u ukupnom budžetu grada. Ova dva prva izvora, ja sam ih tako nazvao, ne zavise direktno od gradske uprave, ali indirektno. Zavise od toga kakve uslove uspostavite privredi drugima, tako prihodujete. Ali ova dva druga, vi ste već počeli tome pričati, to su projekti kod ministarstva, to je Kancelarija za javno ulaganje. To sve zavisi od pozicije u kojoj se nalazam gradove koji se žale da ne mogu da dobiju ta sredstva jer nisu po volji. Ima gradova koji dobijaju više. Kasnije ćemo razgovarati o vašim političkim odlukama, ali da li ste sad nekako sigurniji u to da ćemo dobijati određene projekte više nego do sada? Imam informacije da su vam rekli to i to ćete moći da dobijete ako se dogodi to i to. Ne znam kakve informacije imate, ja... Ne, dosta toga su nam najavili, ja navijam za to da dobijemo. I teren sa Veštačkom Travom i ne znam da ne nabrajam. Pa vidjet ćemo, u narednom periodu pričamo onima što je izvesno. O tome mislim. Mi sad pričamo onome što je izvesno, što smo planirali u budžetu grada. Šta će biti u budućnosti, kakve ćemo mi projekte imati i kako ćemo se za njih boriti u ministarstvima ili u drugim fondovima, zavisi od budućnosti. Znači, nas mnogo toga očekuje pozitivno. Pre dva dana je moj pomoćnik potpisao u Ministarstvu trgovine jedan projekat za uređenje tvrđave. Dobili smo 5 miliona dinara od Ministarstva trgovine i turizma i taj novac ćemo upotrebiti da sredimo ulaz u samu tvrđavu, da uredimo suvenirnicu,
Piletaru, da Don Juan kulu, to je ona najviša kula na kojoj je trenutno zastava uradimo za decu, jer je tako i planirana. Dakle, radit ćemo mnogo toga. Pomenuo sam Ministarstvo kulture i Dom vojske. Teren sa veštačkom travom koji ste vi pomenuli treba ovih dana, ja mislim da konačno potpišemo ugovor u Bugarskoj, u njihovom ministarstvu, s obzirom da je to projekat iz Evropske unije. Najavljen, zastao, odledio se, sad ćemo ga potpisati. A to je ono od ranije i sad su... To je ono od ranije, da. Zato ja i najavljujem teren sa veštačkom travom, je potpuno izvestan. E sad, ministarstvo i Evropska unija, vi ste već počeli da govorite o tim projektima s ministarstvom. Kancelarija za javno ulaganje jedno, pretpostavljam ministarstvo drugo. Imate li neke direktne projekte, planove sa ministarstvima koje mogu se izvuku, nešto je potpisano, nešto se sprema? Pa evo, rekao sam vam. Da? Znači, potpisano je sa ministarstvom turizma, očekujemo sa ministarstvom trgovine, kulture oko doma vojske, očekujemo sa kancelarijom za javno ulaganje da ova tri projekta, mladost, bolnica i gimnazija, potpišemo konačno, da se nastavi uređenje kanala Rogoz. Očekujemo sa KFE-om najvažniji projekat, a to je postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Ako ste imali prilike po gradu ovih dana da vidite, oni snimaju svaku šahtu u gradu, geodetski obeležavaju je. Ako niste imali priliku da vidite kako rade, obratite pažnju da je pored svake šahte crvenom farbom upisan njen broj. To znači da ljudi... Stižemo mi svuda. Da ljudi rade na terenu i da svaka šahta u gradu vezana za kanalizaciju se snime, obeležava, unosi u njihov GIS i to je veoma važno, to ti podaci su veoma važni da bi na najbolji mogući način isprojektovali postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Što se tiče deponije, očekujemo nastavak sa saradnje sa Ministarstvom za ekologiju. Dakle, tu je pregršt projekata koji se radi, koji treba da se realizuju, treba da nastavimo postrojenje za sekundarnu separaciju otpada, treba da uradimo projekat za kompostanu, za drugu fazu deponije. Razmišljamo o sanaciji postojećeg smetlišta, za to smo dobili novac i uradili projektnu dokumentaciju, ali negde oko 2 miliona eura je sanacija. Razmišljamo da na vrhu tog platoa napravimo deponiju građevinskog materijala, da nemamo više deponije građevinskog materijala i šuta pored Nišave, nego da to lepo skladištimo na saniranoj postojećoj deponiji, da se taj materijal takođe reciklira. Kao što vidite, sveobuhvatno razmišljamo i za mnogo od toga nam je potrebna pomoć zaista fondova za koje Pirot, da kažem, ima sposobnosti da ih privuče i da ih realizuje, ali ima sposobnosti da sve finansira. Postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda je 14 miliona eura. Crpna stanica Berilovac je nekde oko 2 miliona eura. To je urađeno, a da prosto ljudi nisu ni svesni i tako i treba. Dakle, postali su vjerojatno svesni prilikom velikih padavina. Nema više zamućenja vode na izvorištu Krupac i Berilovac, a pokazalo se dakle da ti sistemi savršeno rade i da kada se mutnoća javila na samom izvorištu Krupac, da smo mi u Tijabari pili zdravu, čistu, pijaću vodu. Namerno sam hteo da ljudi shvate da razdelimo odakle dolaze prihodi, ta 1.700.000 je nešto što se ovde ostvaruje. E sad ovo što se tiče ministarstva, kancelarije i tako dalje. Kad sve to sakupite, to nisu male pare. Nisu, pa mi smo se uvijek trudili da imamo izvore sredstava, odnosno sredstva iz više izvora. Uvijek smo imali dobar i kvalitetan budžet kao osnovu za realizaciju projekata, uvijek smo imali saradnju sa ministarstvima, sa ambasadama i sa Evropskom unijom. Dobro, bilo je ponekad ranije, malo pamtim u vremena kad se teško prolazilo za neke projekte, kad su vas odugovlačili, čekali i tako. Dobro, nekad bolje, nekad gore, to je kao neka vrsta utakmice, negde prođeš na nekom konkursu bolje, nekad nešto manje ili odbiju te, ali idemo dalje. Jeste pomenuli, nisam pažljivo pratio, jeste pomenuli prečišćavanje za Pirot, vi ste rekli da će biti zeleni grad, postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Pa tri puta sam pomenuo. Jeste pomenuli. Ko je, ne, oko para? 14 miliona eura, KfW banka, to sam pomenuo kada sam rekao da se snimaju šahte u gradu vezane za kanalizaciju. Dakle, pripremni radovi su u toku. Mi očekujemo tamo negde septembra, oktobra, nadam se, da neće biti daljih odlaganja, zvanično potpisivanje ugovora, pripremu za tendersku dokumentaciju, početkom sledeće godine tenderska dokumentacija, javna nabavka i do kraja sledeće godine izgradnje postrojenja. Ja dok vas slušam, razmišljam sledećim pitanjima. Investicije naših para preko
bivše direkcije javnog preduzeća, pomenuli ste za vodovod, za toplanu, za deponiju, sve su to značajne investicije koje mogu da pomere život napred. Pa da, ja ne bih da ponavljam, već sam to rekao, dakle, neke javne nabavke su zastale, sada smo sve otkočili, dakle, bit će asfaltiranje mnogih ulica, kao što smo najavili, da mogu da pročitam neke. Dakle, neke su u toku, neke će se... Urgentno održavanje ulica i puteva je završeno, održavanje nekategorisanih puteva je završeno, govorimo o javnim nabavkama. Treba da sređujemo saobraćajni poligon. Trenutno smo odložili, dakle, a želimo da gradimo otvoreni bazen. U ovoj godini smo planirali pripremne radove nekih 30 milijuna dinara, onda da to pojačamo sledeće i sledeće, da u roku dve godine sagradimo otvoreni plivački bazen kod stadiona i preko puta zatvorenog plivačkog bazena. Rekonstrukcija Doblodolske ulice, Lužničke ulice, asfaltiranje sela u Sokaku, u selu Blato, Gradašnica, druga faza uređenja, uređenje dvorišnog dela u naselju Senjak, uređenje dvorišnog dela u ulici Predraga Boškovića, uređenje trotoara Mirte Gage, ulica Kneza Miloša, uređenje parking i vađenje cisterne, Krupac, završetak glavne ulice itd. itd. Dakle, sve će to biti, ali kažem, nešto smo već krenuli, a nešto se sada javne nabavke ponovo vraćaju da se sprovedu. Pomenuli ste teren sa veštačkom travom, da li se još nešto očekuje što je bilo konkurisano ili se spremate za neki novi poziv? Ne, to su projekti iz prošlog poziva, očekujemo novi poziv, na to mi ne utičemo, dakle to su projekti prekogranične saradnje. Kada budu raspisani po proceduri koje Evropska unija već ima, mi ćemo sigurno pripremiti nove projekte. Ono što takođe utiče, naravno što je osnova, to su zarade, to je privreda, to je rad pirotskih fabrika. Ja ću baciti akcenat na dve. To je Tigar i to je Emirolja. Kakve informacije imate i kako napreduju? Imali su određene probleme, s obzirom i na COVID i tako dalje, ali ja sam stalno u kontaktu sa Vladom Ilićem, ali mnogo toga on kaže vama nego medijima. Dakle, Tigar je dobio veoma značajnu podršku države. U zadnje dva navrata blizu 200 miliona dinara za obrtna sredstva, za isplatu zarade i ja sam siguran da će Tigar da stane na zdrave noge. Kao što ste čuli premijerku kada je bila u Pirotu, postoje zainteresovani investitori. Oni proučavaju, da tako kažem, koliko je taj investitor ozbiljan. Postoji investitor koji je otkupio potraživanja Tigra AD od banaka i da li se to realizovati kroz UPPR vidjet ćemo, ali država stoji za Tigra AD što je veoma, veoma bitno. Ili će nastaviti da radi ovako kako sada radi, ili će se naći neki investitor koji će u Pirot doneti investicije u smislu oživljavanja ne samo proizvodnje, nego i modernizacije opreme, što je veoma značajno. Pominjao se neki Nemac. Pa ne bih ja da licitiram o tome, dakle, vidit ćemo, meni je vrlo, vrlo bitno da je država konačno čvrsto stala iza tih grada. Bolna tačka, ako to tako mogu da kažem, je taj UPPR. Počeo, pa je zaustavljen, pa je sad novi, pa sad tu ima još nekih stvari da se menjaju zakonskih i tako dalje. Smo se vidi kraj konačno. Pa ja mislim da da. Kad neko otkupljuje potraživanja i kada je neko uradio UPPR i kada je ponavljam, država stala iza tih grada i mislim da se vidi pre. Iskreno moram da kažem da smo malo bili skeptici kada je Mirolja došao. Međutim, kako stvari idu, evo sad se osposobljava još jedna hala, vi i ja smo bili promajci, znamo, teko dva i tako dalje. Dakle, kakve povratne informacije imate? Ja kakve informacije imam o Mirolju, to je da im nedostaje radna snaga. Da. A to dovoljno dovoljno. I koliko vidim, i koliko nam je rekao Ljuba Sotirov da oni imaju već pripremljen program za dalje. Oni imaju pripremljen program, mi im stojimo na raspolaganju sve što je do nas, imamo dobru saradnju. Ima još malih preduzeća koji se bave tekstilom, kao što je Merkatux, kao što je konfekcija, ja znam ih ne nabranim. Sad ima mnogo, na primjer, u naseljima za koje ja nisam očekivao, kao što je Prčevac, kad sam posjećivao Dobrodolsku ulicu, video sam nekoliko malih proizvodnji koji rade po 10-15 radnika, zaštitnu opremu, drugu vrstu tekstila. Dakle, u Pirotu postoji tekstilna industrija i zapošljava pristojan broj radnika, s tim što je naravno najveći poslodavac bivši Prvi Maj, odnosno sadašnji Mirolja, i dovoljno govori činjenica to što po njihovim informacijama nedostaje im radna snaga. Pirot ima sve više dobrih, uspešnih
preduzetnik, što polako postoji još jedan stup. Pa naravno, na malim i srednjim preduzećima se zasniva svetska ekonomija. I naš cilj vlade Srbije jeste da se promoviše preduzetnički duh i mala i srednja preduzeća. Mi imamo kroz aktivne mere zapošljavanja i podršku poslodavcima nekih 19-20 miliona dinara direktno. Pored toga stvaramo uslove za neke modernije, da tako kažem, profesije kao što je IT sektor u našem centru ZIP-u, kako se popularno zove ZIP, preko puta autobuske stanice, gde su svi prostori puni. Sada je puna i hala K, to smo renovirali zajedno sa ministarstvom Nenada Popovića. Želja nam je da dalje to proširujemo. Imamo nekoliko uspešnih edukacija znanjem do posla koje radimo sa švajcarskom vladom. Imamo programe HELP-a gde podržavamo te mikro i mala preduzeća. Imamo fond za poljoprivredu gde podržavamo poljoprivredna gazdinstva. Dakle, ima dosta toga što i mi uložujemo i podržavamo da ljudi budu sami svoje gazde, tako kažemo. Poljoprivreda je još jedno P. Bio sam juče u Osmakovu. Tamo sad radi jedna deonica, se popraviti, međutim, moj neki utisak je da kad odemo u selo, onda razmišljamo o selu. Imam utisak da se mnogo teže živi na selu nego što može u ovom 21. veku da se pretpostavi od nekih elementarnih stvari i tako dalje. Ruku na srce, urađeno je dosta puteva, 360 km je, imamo veliko prostranstvo i opštinsko i okružno. Dakle, dalje sa poljoprivrednicima, 50 i nešto miliona je onaj fond za poljoprivredu. Gde niste zadovoljni, gde može bolje? Neću vas pitam gde je bolje. Šta može bolje? Pa, uradili bi više da imamo više para. Dakle, koliko imamo para, toliko radimo i pare raspoređujemo na najbolji mogući način. 58 miliona dinara direktno u poljoprivredne subvencije. Nema poljoprivrednog gazdinstva koji je u Pirotu uložio u novac da mu iz fonda nije vraćeno 40-50% uloženog novca. Pored toga, dakle, dajemo subvencije za kredite, odnosno plaćamo kamate i naše računice su da preko milijona, milijona i po eura se godišnje uloži direktno u poljoprivredu u Pirotu, što nije mali novac, ako to uzmete 10 godina za redom i ako imate još pored toga i državne subvencije, vidite da poljoprivreda ide malim koracima napred, naravno može i bolje. Što se tiče infrastrukture, pa nije da smo malo uradili, nema mesta gde nismo stigli. Ako smo asfaltirali pre nekoliko godina put za Rosomaš, na primer, uradili put kroz selo Dojkinci, pomogli u preuzimanju vodovodne mreže u mnogim mestima. Evo sad ćemo skoro da preuzmemo Staničenje, Sopot, ne znam, Činiglavci, Blato, Varje Čiflik, uveli kanalizaciju u selu Krupac, napravili postrojenje za pročišćavanje otpadnih voda, asfaltirali mnoge sokake, da ne pričamo o Poljskoj Ržani. U Izvoru se radi kanalizacija, bit će u Berilovcu. Znači, svuda ćemo stići. E sad, ne možemo, odjednom nemamo čarobni štapić. Znate, ide malo ta informacija koja meni malo zvuči onako kiselo, tendenciozno, a to je, evo ih sad su krenuli pred izbore. Ovo što ste rekli je, pošto pratimo, zaista pratimo sve aktivnosti, da se kontinuirano radilo tokom godine. Možda malo sad bode oči to, evo ih krenuli svuda i tako dalje. Uopšte se ne slažem sa tim. Pa mi uopšte nismo krenuli pred izbore. Kao što vidite, odložili smo mnoge javne nabavke i da smo krenuli pred izbore, prštalo bi na sve strane veštačko. Mi radimo potpuno realno. Dakle, ni jedna javna nabavka nije raspisana da bi žurili pred izbore. Šta znači krenuli pred izbore? O to uopšte ne razumijem taj komentar. Dobro. Malo ste pregovarali, malo ili malo više, kada je bila svinjska kuga, ali ja sam vidio ljude koji plaču, vidio sam... Ne, ja sam pregovarao na vaše izveštavanje jer vi unosite senzacionalizam u svoje izveštavanje, što nije u redu, naročito u kriznim situacijama, i budite kod ljudi nešto što umjesto da smirujemo situaciju, vi potpirujete situaciju. Samo su to reagovali. Inače, što se tiče svinjske kuge... Informacija nije potpirivanja, ali neće da ulazim. Pa nije to informacija kad vi ulazite nekom čoveku u štavu, kada... Tako je. Pa to... Ili kad ga pitate zašto... Nemam, neću da ulazim u to. Mislim, vrlo dobro znamo kako ste izveštavali u toku požara na Staroj planini, i u toku svinjske kuge, i u toku pandemije. Znači, pokušali ste da budete više nego senzacionalistički nastrojeni, ali to je vaše pravo. Ali je takođe moje pravo da to ocenim.
Tako je, ali je moj najveći protivnik u radu, evo to da vam kažem, senzacionalizam, već samo istina, ali... Neću da komentarišem. Tako je, neću ni ja, neću ti vi, vaše mišljenje je tako. Meni su obični ljudi rekli da smo jedino mi pratili to kako treba. Meni su mnogi novine rekli da je vrlo neprofesionalno izveštavanje. Novinari? Da. Dobro, o njima neću da govorim jer imam svoj stav o novinarima. Mi ponovio sam, dakle, stara punina, požar, katastrofa izveštavanje, senzacionalističko potpuno, svinjska kuga, pandemija također. Ja mogu da repliciram samo još ovo. Ajde, da ne gubimo vreme. Kad je bio onaj, bili ste i vi u Dojkincima, podsjetite me kako se zove. Ja sam rekao da je bilo slabo informisanje i da smo morali da tražimo ljude sa terena da bi nas informisali. Od 10-15 novinara koliko je bilo prisutno, samo ste vi rekli to. Da, samo sam ja rekao, jer drugi novinar neće, kaže. Postoje novinari i novinari, kao što postoje gradonačelnici i gradonačelnici. Ali o tome nećemo sada. Imali smo prilike da vidimo. Da. Ako se nekada bude otvorila neka tema na vašoj, našoj televiziji, neka nas okupe sve, pa ćemo otvoreno govorimo ko kako radi svoj posao. Ako sumnjate u 42 godine iskustva, onda je u redu. Ja u 17 godina vašeg iskustva ne sumnjam. Ne, ja ne sumnjam u ništa, ja vam kažem kako ste izveštavali. Senzacionalno. Dobro, idemo dalje. Ajmo na pandemiju za koju ste bili nezadovoljni. Da li... Ne, nekako, baš sam bio zadovoljan. Ne, vi ste bili nezadovoljni našim izveštavanjem. Isto ste tražili senzacionalizam u svakoj vesti. Dobro. Onda drugačije razumemo rad medija. Da li je senzacionalizam, ako sam vas javno pitao da izađete... Da, senzacionalizam je da na vašem portalu prenosite pitanja. Razgovarao sam sa ljudima iz Zavoda za javno zdravlje koji su se strahovito žalili na vas i na vaš rad, da ih maltretirate. To je pohvala za mene. Da ih jednostavno ne puštate da sami rade, da tražite imena ljudi koji su zaraženi, što nije primereno. Dakle, mnoge stvari u pandemiji ste radili što uopšte ne ide u prilog profesionalnog novinarstva. Ja sam bio otvoren potpuno za medije, nisam se mešao u struku, znači nije bilo moje da pričam o tome koliko je broj zaraženih, koji su zaraženi, kakve su mere, moje je bilo o tome da grad normalno funkcioniše i grad je normalno funkcionisao. Da se ne unosi panika tamo gde ne treba, kao što ste vi pokušavali, i na kraju se pokazalo da je naš stav, naš rad i sve ovo što smo radili u toku pandemije bilo ispravno. Da li znate da mnogo više znam nego što vi mislite da znam? Da li znate da u Đermu ima sad zaraženih? Da li znate da je, čuo sam informaciju... Šta da, želite da je, time da kažem? Ne, hoću da kažem da narod nije obavešten i mi se borimo protiv rekla kazala. Vi se borite protiv rekla kazala time što javno prozivate ljude koji su zaraženi kao da su, da ih je kuga stigla. Nijedno im, baš naprotiv, nikada nisam rekao im, ali sam tražio da kažu koliko godina ima čovek i da li ima pratiću bolest. Jer se ovde pričalo što je bilo olakšanje za mlade, za mlađe. U čemu ste razlikovali informacije iz Pirota u odnosu na primjer informacije iz drugih gradova Srbije? U ničemu. Vi ste bili nezadovoljni i stalno ste tražili nešto više. Unosite paniku među ljude i to radite treći put za redom. Kao za svinjsku kugu. Da, apsolutno. U redu, na isti način ste se ponašali. Odlično. Ja sam očekivao da, pošto sam video druge ljude, da izađete kao komandant štaba. Koliko ste gradonačelnika u Srbiji videli da svaki dan daje informaciju? Zelenović svaki dan. U džemperu, napolju, u dvorištu. Osim njega, verovatno je hteo da se čovjek promoviše. Ali ja sam volio da i moj gradonačelnik izađe i kaže šta je. Znači, moj stav je naročito bio u vremenu pandemije da svako govori ono za što je zadužen. Ako je Zavod za javno zdravlje zadužen za praćenje bolesti, i informacije zvanične, onda ljudi treba da daju saopštenje i to su radili svakog dana. Mi da držimo svakog dana konferenciju za štampu, zaista nije bilo smisla. Svakog dana ne. Pogotovo kada su ljudi rekli da ne treba da ne zovete novinare svakog dana zbog izbjegavanja fizičke kontakte i distanci. Vi ste bili u izolaciji, ali ste svakog dana bombardovali nas medijski mailovima, porukama, pozivima i tako dalje. Tako je, da kažete narodu kako je stanje. Po meni ljudi su umirali, mi nismo znali. Ko je umirao? Dobro, pa nećemo o njemu, umirali su, nažalost. Sudbinske su stvari. Dalje, da li ste mogli, recimo, da Radmila Zec, direktor bolnice, sedmi pored vas, da vi kažete... Ne, nijedno nisu sedmi pored, samo na početku. Šta sad pokušavate? Da pričate meni kako treba da radite? Ne! Nego ono što treba narodu. Narod je imao potpuno informaciju o svemu.
ono što je potrebno. Ono što je radila Zec, šablon u koji je unosila samo cifre, zar to nije, nije bila informacija. To je po vama. Dobro. U bolnici, recimo, evo i sad. Ja sam zvao Goran Petrovića, sa kojim sam imao odličnu saradnju. Odbio me, otišao je vaš inženjer poljoprivrede i uzeo izjavu. Ja sam zvao Radmilu Zec, ona me je odbila, napisala mi je da radi neku statistiku. Treba da se zapitate što vas odbijaju. Oni meni kažu da, da ih toliko maltretirate, da ne mogu da rade svoj posao. Žale se svaki dan na vas. Tako je, novinar treba zove svaki dan. Dobro, zato vas verovatno i odbijaju. Zato me ne vole. Radmila Zec mi je napisala da ima mnogo posla i onda je otišla inženjer poljoprivrede. Što, ne razumem što sad meni to prečitaju. Pa tako što... Znači ja nisam nadležan ni za Radmila Zec ni za... I ni za, ni za YouTube kanal vaš. Ne. Za koji YouTube kanal? Pa ko je izmislio YouTube kanal? Šta će onda medija ako imate vaš YouTube kanal na kojem objavljujete informacije? Informacije se objavljaju preko Instagram naloga i preko Facebooka i preko zvaničnih portala i preko zvanične internet stranice, zbog čega je to sad, šta želite, monopol nad informacijom? Ko? Vi. Mi? Da. Ne, svi mediji. Ali je stvar u tome što drugi mediji nisu smeli da podignu glas i traže informacije. Nisu smeli, ozbiljno kažem. Vi ste najbolji, ali, a drugi mediji... Ne, mi smo najbolji i zato smo dosađivali. U redu. Da li znate da recimo ima sad nekih brzih testova u bolnici, da su neki bili zaraženi, neki su zaraženi? Imate li neko konkretno pitanje ili želite da polemišemo? Ne, hoću da vam kažem da vi kao komandant štaba moraju stanu mirno ispred vas i da vam kažu kako je stanje, da raportira direktor bolnice, da raportira direktor Zavoda za javno zdravlje i da vi kažete naravno se ne plaši. To je vaš stav o tome kako zamišljate rad. Dakle, ja sam čovjek koji koordinira, meni niko ne treba da raportira, niko ne treba da me se plaši. Treba da vas, ne, raportira, da vas informiš. Niko ne treba da stoji mirno. To vi zamišljate da je u vanrednoj situaciji komandar štaba gospodar života i smrti. To sam figurativno rekao. Ja sam rekao figurativno, ali dobro šta ste vi rekao. Ma, oni treba znači, da... ja imam informaciju, njih šta pomeniš. Odlično. Dobro, ali nismo ih mi znali. To je vaš problem. Ja ih imam i oni koji daju informacije takođe su posleđivali sve informacije koje su potrebne da narod zna informacije. Neću da vas pitam o COVID odeljenju, o tome gde se sve moralo prolazi, kako je organizovan tamo rad. Lekari sa kojima sam razgovarao su mi rekli da je to kaotično, da su u liftu mogli da se voze i bolesni i ovi zdravi i tako dalje, ali to je trebalo da vam objasni. I kakve to veze ima sad sa mnom kao komandantom gradskog štaba? Pa vi ste prvi čovek naše grada. Dobro. Mi gledamo vas u oči. Jel vi mislite da prvi čovek grada gospodari životima i smrtima ne, svih ljudi? Ne, ne. Nemajte nešto stvarno. Ajde ako imate neko ne, pitanje, imamo, i ovo je... da pitamo i da pričamo o vašim komentarima rada medija. O vašim komentarima rada mora. Imate svoj blog na portalu, pišite komentare, ono, boldere, kurzive, nemam ništa protiv. Zovite neke druge, ali nemojte ja sad ovo govorim... u presingu, ako imate pitanje, izvolite, onda ne, nemojte da mi pričate šta je trebalo, ko je trebalo da stoji mirno, i tako dalje, i tako dalje. Izvinjavam se stvarno, ali ja sam raspoložen da odgovorim na vaše pitanje, pa, dobro, ja da ulazim u vašu polemiku i da ocenjujem kako radi neki drugi novinar, vi mislite da ne radi dobro, to je vaše pravo, ne. Vi ste najbolji, i tako dalje. Ja se vama neću tako da razgovaram jer niti sam najbolji, a vi ste nasuprot tome rekli da sam najbolji, da me niko ne voli i tako dalje. Rekli ste da me niko ne voli, ali nema veze. Da ste najbolji, da izvrćete reči. Šta je sa anestezijolozima? Šta je sa? Jeste u toku? Nisam. Znam da su ljudi bili u Nišu, da im treba odati priznanje za njihov trud i rad, da su napravili podvig od svoga rada, da želim da ih primim, kao što ste vi takođe prozivali kroz neke medije, primit ću ih tek onda kada vi meni na to ukažete. Ne. Da im se zahvalim u ime građana Pirota na zaista velikoj odgovornosti koju su radili i svakim čast na tome. Šta sad želite drugo? Ja, znate da su primili manju zaradu nego što... Ne znam, nisam ministar zdravlja, nisam direktor bolnice. Znači, nemam uvid u to koliko direktori odnosno radnici u zdravstvu primaju platu, ne znam ni koliko vi primate platu, ne znam šta sad pokušavate tim pitanjem. Zato što ja vas doživljavam kao čoveka koji... Ne, vi doživljavate mene
kao što bi vi radili, da se mešate u sve, i što je posao i što nije. Ne, da se mešam. Ne, ja se ne mešam u sve, ja radim tačno svoj posao. Mislim da osuđujete bez razloga. Ja smatram da gradonačelnik treba da ima sve informacije. Vi smatrate da gradonačelnik treba da ima informaciju koliko je plata anesteziologa? Ne. Molim vas, ne, lepo. Pa gde to ima u svetu? Ne, ja smatram da gradonačelnik treba da pita i za zaštiti ove ljude koji su živo položili. Ja sam pitao, položili, naravno. Zašto primaju manje? Jer neki, odakle ja znam da primaju manje. Dakle, jer neki zdravstveni radnik u Pirotu ostao bez zaštite za koje smo mi bili zaduženi. Bez zaštitne opreme, bez maske. Jel da, neki, svaka čas, aplaudirali smo, donosili informacije o tome i sve to okej. Okay. Ali je ljudski da se raspitate o ljudima koji su tamo radili. Ako su u Nišu primili, lupam, 100.000, ovi su naši primili 70, jer ih direktor Goran Petrović ne voli. Kao što vi ne volite Ani Pres, a volite neke druge. Ja sam da ne volim Ani Pres, znači vi sami sebi to pričate i ko vas voli, ko vas ne voli. Ja se tešim. Dobro, ajmo sad da se raspitate malo, kad je bolnica u pitanju, postoji jedan uređaj koji su mi rekli treba da se kupi, koji je veoma značajan, interesantan, pa pitajte Goran Petrović. Pa ja treba da se raspitam ili treba ljudi iz bolnice da se jave i da kažu treba nam to i to? Ajde, počnemo od toga. Ja, ko šta rade? Evo, vi ste rekli da sam na vašem mestu uvek ih zvao da pitam, ej, šta ima novo kod tebe, šta ima novo kod tebe? Ja to i radim tamo gde mi je dužno. E, pitajte Gorana Petrovića. Bolnica je u nadležnosti ministarstva zdravlja, gospodin Ponić, ako niste znali. Ali se stvara atmosfera pirotska. Netrpeljivost, jedni, razumete, a vama je dobro da... Ja bih da prekinem ovaj razgovor. Tako je, idemo dalje. Ne prekinuo bih uopšte sa vama razgovor. Ako imate neka pitanja, pitajte, ili ste došli sa mnom da se svađate, ne razumete? Nisam. Onda pitajte. Idemo dalje. Imate da mi pričate šta da radim i kako da radim i šta nisam dobro radio. Ne, ja samo kažem šta očekujem. Dobro, ja mogu da pričam šta očekujem od vas. A vi ste uspešan kroz naših 17 godina o kome sam stalno, o čemu sam stalno govorio. Ajde. Možete na pitanja građana. Ako želite, pitajte, ako ne, da se raspravljamo, ne bih. Ne, ja bih prekinuo razgovor. Pa ne, ali vama ne, kad vam ne odgovara moje pitanje, vi kažete da se... Šta mi nije odgovaralo? Koje pitanje? Vi nemate pitanje, vi imate komentare. Pitanje je. Koje? Pa pitao sam vas zašto su s njim manje, zašto nije organizovan rad COVID udaljenja na pravi način, zašto Radmila Zec nije izlazila češće, zašto Goran Petrović nije izlazio češće. To ćete njih da pitate, a ne mene. Da. Ali ako ni jedno pitanje za mene ne snimu. Dobro. E, to se znaš. A vi se interesujete dalje. Šta će biti sa mini-hidrocentralama koje su u procesu dobijanja dozvole? Proces dobijanja dozvole vodi Ministarstvo građevine. Što se tiče naše nadležnosti, mi smo na teritoriji Stare planine u prostornom planu Pirota izbacili sve lokacije za male hidrocentrale. I imat ćete priliku vrlo brzo da vidite to na javnom uvidu, već ja mislim od ponedelja. Danas je planirana, ako se održi, danas je planirana komisija sa ljudima iz ministarstva koje treba da usvoji nacrt prostornog plana Pirota, a što se tiče zaštićenog prirodnog područja Stare planine, u nacrtu ne postoji ni jedna lokacija, postoje nekoliko lokacija na Nišavi, ali one su već van zaštićenog prirodnog područja i drugog su tipa, nisu derivacione, nego su pripravce. Šta će biti sa teniskim terenima? Sa teniskim terenima? Mm-hmm. Teniski teren će vjerojatno postati vlasništvo grada. Hoćete ih iznajmljivati kasnije ili će to održavati? Potom, najvjerojatnije ćemo ih održavati mi što bih iznajmljivali. Političko pitanje to. Ne bih da sad. Iako se za otvaranje vrtića znalo, to ovo je od ranije malo, međutim, sad postoje neki papir koje treba se dobije od dečijeg dispanzera, pa ne žele da daju potvrde, pa se ide tamo, čeka se dugo. Nema te komunikacije dobre između roditelja, dispanzera i vrtića. To je vjerojatno preporuka Zavoda za javno zdravlje. Znači, kada se skinu preporuke da deca imaju potvrde da nisu zaraženo, verovatno ćemo to uprostiti. Koliko sam u mogućnosti, ja sam ulica pored gradske bolnice. Situacija na terenu tako da nemam ulicu, kanalizaciju, javnu rasvetu i samo tehnički prilaz. Ja ću vam staviti ovo pitanje posle. Na koju ulicu mislite konkretno? Pa odmah pored bolnice. To je vjerojatno nova bolnica, ako se to misli već dugo vremena sa njima, radimo kad nađemo rešenje, ljudi ne pristaju na imovinski odnos da se reše. Neka se jave ljudi, nema nikakvih problema da razgovaramo o tome. Da li znate, ima li u planu ulica 22. divizije krak od kružnog toka do pruge?
Tamo ono, sa leve strane, pored pekare, pa tamo. Ima je, da. Mesna zajednica 8. septembar, ispade samo naselje Senjak, druge ulice se ne uređuje. Kako ne, uređuje smo ulice Sare Kovačevića, Danila Kiša, Čirvena i Metodije. Postoji projektna dokumentacija za uređenje trotoara, negde od crkve do pedagoške akademije. Napravili smo mnogo toga u celom naselju. Ulica Čirevi metode. Ulica Milevoja Manice je uređena, takođe. Ne, ovo su male uličice na koje sigurno nisu. Postoje projekti za uređenje tih malih ulica. Čirevi metode, trotoar. Evo sad sam napomenuo. Da. Prisjan Kamik, Ceradel, Berovica. Pa moram da priznam da nismo stigli da uredimo te stvari. Dali smo mehanizaciju za uređenje atarskih puteva i popravku puteva, ali to sigurno nije na zadovoljavajućem nivou. I naravno da uređujete prvo tamo gde postoje mnogo više stanovništva koji koriste uređene infrastrukturalne projekte. Ali bit će i to, naravno se. Takovska ulica, tamo iza preskretanja za supermarket, iz pravca tehničke škole, on je poslao fotografije, sakuplja se mnogo vode. Moguće da ima problema u Takovsku ulicu, postoji projekat za uređenje dvorišta svih zgrada u Takovskoj ulici, u Ustaničkoj ulici, uredili smo ulicu 7. jula, uredili smo tamo prema tom delu Tigrovog naselja, ulicu Maksim Gorki, probili ulicu na drugom ringu, tako da će doći i to na red. Sad, ovo su više politička pitanja, mada pre toga, zatvor. Dragomir Savljević je, kad je bio načelnik okruga, rekao, Nišlije su počeli jedno po jedno da uzimaju. Uzeli su poštu, uzeli su distribuciju, zatvor su uzimali tri puta, sada četvrti put. Pre nego dođem kod vas, stopio sam neku informaciju, da navodno je nešto stopirano. Evo, građani mole da malo stanete u zaštitu, odnosno ljudi koji tamo rade, 19 njih. Razumem ih, ali trenutno nemam pravi informacije, ništa što bih mogao da kažem. Da, ali nevjerovatno, evo, opet gledam, da tako kažem, kroz vas, u vašu korist. Kako je moguće da iz Beograda ne obaveste gradonačelnika da ćemo zatvor? Eto, moguće. E, zato pitam kako je moguće da vas ne obavesti i Radmila Zec, i Goran Petrović, i ostali, šta im se događa u kući. Na to sam mislio, a ne da ja komandujem. Dalje, kako to načite? Dobro, gledajte Ivanu, ali ja vas pitam. Odluke su vaša stvar. Kako objašnjavate pripadnost opoziciji kada je Ruša Milošević? Bili ste u socijaldemokratije, donosili ste nekoliko ključnih odluka za ove 17 godina. Kako to načite sada ovo? I šta je sa koalicijom za Pirot? Pa dobro, pravo političko pitanje. Dakle, ja sam ostao svoj svih ovih 17 godina, bez obzira ko kako tumačio i gledao. I uvijek sam pred narod izašao posle određenog mandata sa rezultatima sa kojim sam radio. Nikada nisam pravio transformacije u međuvremenu. I nekome kome se ne sviđa odluka što smo napravili spoj sa Srpskom naprednom strankom može da nas kazni na izborima. Ali nisam to radio u toku izbora, kao što su neki koji sada... Ali to je vaše pravo, ja to ne sporim, apsolutno. Pa puštite mi sad da kažem, nisam to radio u toku izbora, nikad. Dakle, 2012. godine sam pobedio Srpskom naprednom stranku, 2016. godine pobedio Srpskom naprednom stranku. 2008. i 2012. je pobedio Demokratsku stranku. Najjače stranke koje su bile u Srbiji su bile u Pirotu u opoziciji. Ja mislim da je došlo vreme da ukrupnemo političku scenu i u Srbiji i u Pirotu i da zajednički svim snagama koje imamo i lokalna vlast i republička vlast damo još veći rezultat za Pirotu. To je bio moj motiv, kome se sviđa proceniće to i daće nam podršku na izborima, kome se ne sviđa ima pravo da glasa za kandidate koji nemaju čak ni punu listu da ponude u Pirotu, koji su promenili ko zna koliko političkih stranaka, koji ne mogu da prikupe potpise, ali znaju preko Facebooka, preko vas i preko nekih drugih komentara da meni popuju šta treba da radim. Dakle, ljudi na izborima izlaze sa tim šta su uradili, kakvi su i šta mogu da urade dalje. I narod će proceniti. A zašto spočitavate preko nas? Tako ne spočitavam, to je tačno. I preko nekih skrivenih portala koje imate i preko nekih otvorenih portala koje imate. Koji je skriveni portal? O tome ćemo, ako želite... Skriveni portal? Da. Ovo je nova informacija za mene. Moj portal. Da, da. Moj? Interesant. Evo ja dajem reč často da nema skriveni portal. Ne, ne, pogledajte mu oči. Da, gledam. Kao što ste me obtužili još za nešto. Za ništa, tamo.
Dajte často nešto da ja imam skriveni portal. Pa dajte vi da nemate. Evo, i da, ne, často... da ne radite za, za neke portale. Za koje jer... portale? Molim vas, budite otvoreni. Evo Ivana tu. Daj, hoćete da se u unuka zakunete. Neću nikoga da se kunete nešto. Ne, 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 dajte, pa ja mogu da... Ivana, da... prekine s njima, nema logike još. Idemo dalje. Nema dalje. Recite mi za, za vrti šta i kako je. Šta i kako je za vrti? Pa trenutno se ne radi... Pa kako je to pitanje sad? Recite mi šta i kako je za vrti? Da, kako šta, će šta možete vrtiš? Da odgovorite na pitanje šta i kako tako, je za vrti? Tako, još uvek, jesu se ljudi ozdravili, kad će pitaju ljudi, kad će im deca u vrtić? Radi vrtić u ponedjeljak. Eto, to je odgovor. Pa, zar niste znali da radi? Nisam znao nikoga, nije vas. Pa, kako vas niko, mi poslali smo mail iz informativne službe da je vrtić od ponedjeljka ponovo rad, jer su provereni svi serviri, sve serverke, da su negativni rezultati da vrtić radi. E mi pitate u četvrtak da li vrtić radi. Zašto ste sklonili onaj billboard? Nije sklonjen uopšte, billboard nema dozvolu. I to radi odeljenje za urbanizam, jer se vi zalažete za nelegalnu gradnju. Molim? Jer se neko u Pirotu zalaže za nelegalnu gradnju. Ja ne sigurno. A onda kako je to pitanje? Stara zgrada Vuka Aradžića. Govorili se da ima nekih planova, te ne znam vlasništvo državno i tako dalje. Još nije stiglo na red da se rekonstruiš. Dobro. Rasnica asfalt. Rasni sasluk, ne mogu ljudima da obećam ništa, ne želim da dajem obećanje bez pokrića, kad stignu na red uradiću. Fasada ulici Predraga Boškovića. Fasade, ima, postoji javni konkurs za fasade zgrada i postoji način kako bodujemo ko dobija prioritet. Znači, uradili smo fasade, jednu fasadu, može se reći i dve, pošto je velika zgrada, sa dva ulaza u naselju Češalj. U ulici Kneza Miloša, trenutno se radi, u izradi je velika fasada sa 7 ulaza u ulici Dragoševoj. Biće konkurs za ovu godinu, dakle ljudi ako su spremni da udruže sredstva, doći ćemo do toga da obnovimo fasade u gradu, a imali smo sredstva i da finansiramo projektnu dokumentaciju za izradu fasade. Dakle, nije to postaviš skelu i okrećeš fasadu, moraš da udeš kompletnu projektnu dokumentaciju, imaš predmet i predračun radova, da sad kupiš određena sredstva pa tek onda da radiš. Ovo su tehnička pitanja više, Svetozara Markovića, svetlo, takvih pitanja ima dosta. Što se tiče javne rasvete, u biće javna nabavka za izbor privatnog partnera i za javno-privatno partnerstvo za rekonstrukciju javne rasvete i rekonstruisat će se kompletna javna rasveta u celom gradu sa promenom na LED rasvetu, gde će biti značajnih ušteda na nivou grada i potrošnje električne energije za celu godinu. Autobuska stanica je stalno bila negde na stand-by. Radi se projektno. Šta ste rekli, dopalo mi se to da rešite konačno pijacu, benzinsku pumpu, autobusku stanicu. To je neki stručnjak, sve smesti na jednom mestu nekada. Tako da, kako... Ambijentalna celina u kojoj se nalazi Tijabarska pijaca i autobuska stanica je pod zaštitom Zavoda za zaštitu kulture, spomenika kulture iz Niša i upravo sa njima radimo projektnu dokumentaciju i za izmeštanje autobuske stanice i za rekonstrukciju pijace i blizu gde je objekat koji je takođe pod zaštitom spomenika kulture, rekonstrukcija objekta Bele mačke. Bele mačke. Sa njima radimo celokupno tu projektnu dokumentaciju. E, ta Bela mačka, mi smo razgovarali sa gospođom iz Niša, projekat se radi. Projekat se radi. Kako je dinamika? Pa ja mislim da ove godine uradimo projektnu dokumentaciju da vidimo koliko to košta, pa da vidimo da li možemo to mi sami da radimo ili ćemo tražiti možda neku podršku ili od konkursa Evropske unije ili od Ministarstva turizma. Vraćam se na zatvor ovim pitanjem koje može bude... da li ste znali koliko je bilo tamo ljudi i da li ste znali koliko je bilo zaraženih od njih i koliko od ljudi koji su tamo zaposleni? Mi smo onako vrlo žučno raspravljali sa Ministarstvom pravde o tome i na naše insistiranje su svi bili u izolaciji, na naše insistiranje su svi zaraženi, svi testirani, svi koji su bilo kakve simptome imali, bili su u izolaciji i zbog tog čvrstog stava koji smo imali kao štab za vanredne situacije i Zavod za javno zdravlje, sprečili smo čini mi se neku širu eskalaciju u Pirotu jer je to bilo potencijalno žarište. A ste mogli to da izađete i da kažete narodu? Pa rečeno. A u toj formi, znate da je tamo bilo 40 ljudi, zatvorenika, da su svi bili
naši koji tamo rade zaraženi i da su po 7 dana bili u karantinu da tamo rade. Nisu bili svi zaraženi, bili su u karantinu i bili su u izolaciji. Ovi naši koji su radili. Tako. Sve čestitke za gest koji su radili u jednom sezonu da stanete iza košarkaškog kluba Pirot. Što je za čestitku? Za čestitku. Istorijski uspjeh košarkaškog kluba Pirot posle 68 godina za ono što se Pirot inače zalagao kao grad sporta. Ako smo nešto uložili u gradu, to je sigurno sport i sportske objekti i to je podrška svim sportskim klubovima. Tako da je ovo došlo kao šlag na tortu i ja očekujem da košarkaški klub ne bude prolazna epizoda košarkaškog kluba u ovoj najjačoj ligi, nego da daju, da tako kažem, svoj doprinos celoj toj ligi i da ostanu malo duže. Jeste zadovoljni radom vaših saradnika i direktora nekih ustanova, škola i tako da? Po tome ćemo posle izbora. Dakle, i posle izbora se podvlači crta za sve. Sa nekima sam zadovoljen, sa nekima nisam. Neki možemo da promenimo, neki verovatno ne možemo. Koalicija za Pirot ostale samo prostorije, postoji na zvanično ili ne postoji više? Koalicija za Pirot je udruženje građana koje nikad nije bilo registrovano, koje je nastupalo pre izbora. Hvala mnogobrojnim ljudima koji su bili simpatizeri, na neki način članovi, koji su naši podržavaoci, oni će nastaviti da živi vjerojatno u nekoj drugoj formi. Sada smo na listi Srpske napredne stranke i rešili smo da ove izbore tako dobijemo i da damo podršku na taj način i predsedniku Srbije i da dobijemo podršku za razvoj daljeg razvoja grada Pirota. Intimno kao Vladan Vasić, otac Polica. Šta ste za ovih 17-18 godina dobili u politici, a šta ste izgubili? Mnogo toga sam dobio, mnogo toga sam izgubio. Ali to je zaista intimno i lično pitanje. Dobro, imate li vremena za sebe, za porodicu, razumem vas, mnogo se radi, ima se mnogo obaveza i tako dalje. Pitam kao čovjek. Pa pokušavam da nađem. Dobro. Sad vam kažem na kraju. Morat ćete malo, morat ćete, ne morate uopšte, da pravite razliku kada su u pitanju medije, sloboda medije, način rada i da razumete da medijska kuća u kojoj mi radimo svi, evo Ivana može potvrdi ili ne, da nijedna trenutka i nikada nije napisala jednu rečenicu neistinitu, da smo pratili sve aktivnosti, govorili su ljudi da sam vaš čovek, da nisam vaš čovek, ja sam bio čovek ovog grada i uvek sam pokušavao da informišemo ljudi. I sada, ovo što mi prigovarate, ja smatram da smo savjesno i profesionalno želeli da izveštavamo ljude. To što ste vi grubi prema meni, a niste prema drugima, to pokazuje vas i mene. I zato sam na početku rekao ono niče... Ja vam želim mnogo uspeha, samo na to. Radite kako mislite da je najbolje. Ovako ćemo završiti ovim čutanjem. Čutanje ponekad više kažem nego reč. Hvala. Prijatno. Hvala za razgovor. Hvala i vama.